Mogu meni reći da bi imao heroja, ne? Može, brat, to bi bolji večer sam sada. Eki sam, čekaj, nisam sajdo. Ne da mi je sajdo. Sada krenim u Wings jednu kartu da ovdje radi šta mislim na prazno boli. Da. Samo bacite ja u sajdo. Sad zaboravljam, jer nisam jasno spisao na karti kad je on neko vremeni internetu rasprava da li tako radi ili ne. Da. Kocka, pa se. Biram ja. Idem prvi. Tempo. Sako se. U Anđeli na nebu, šta je? Ne znam što mi je sajt, ne moram ti gledati. Svet jedna pes. Znamo što ti voleš. Drug. Opa. A, okej, okay, ovo radi čak nekog i prazno polje. Neće, okay. Vajda. Ovo je prazno polje ili je prazno polje, sve samo link bi stream, mogu da izražu samo na boom valžera. Hari. I još jednu Raid Raptora iz ruke. Bila je bait. Lokovan sam sad samo Raid Raptora. Da, Norwayn iz... Wow, main phase, ako normal sam, da što sam ono, mogu dodam jednog Raid Raptora... Mogu tako mi jednog Raid Raptora na polju, dodam jednog drugog Raid Raptora iz deka... Bravo, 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 bravo! Trafix, Marbella. Da, gdje smo. Marbella. Bilo bih vjetra ako nije Jubelera. Čekaj, imaš telefon da... Čekaj, da neko ne piše. Sve ste, ako imamo su penic. Sada... Ja strato se, hvala ti. Igaš drugi, tako da. Okej, okay, okay, može... Da, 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 dolazi u opet. Ti imaš pobedu, šta bi radi? Exis. Imaš? Ja, onda ćeš bukneš ovu svakako, zato što meni treba, ja treba da brzo sam uviš koji imaš. Da, to je to. Cheater sa search all 4 wingista. Da, ne znači nisam. A meni tako. Detection sa search all 4 wingista. Mislim da? Može na to... Sera? Da, šta radi? Kada ispaš sa mnom kartu, mogu da tarotujem i da negiram efekt od fraja, ako ode sa filmu, da primiš toliko ne bih dužao. Okej. Moraće li da promeša neko? Može. Znači, može smjeni to da uradim. Ne znam zašto sam pogledal, what the fuck? Normal samo. Izvukao sam kartu naopak, šta radi još? Efekat je da... Spaš samo na jednom puno radu. Raid Rock to Boris, right? Pogrešim rampom, koji target mi malo iz bovište. A ako je sigmo target ne bio tu kartu, negiram ti je. Do kraja poteza. Moraš samo da izgledati iz njeneju, efekt. Ali onda dobro samo da ovdje mogu da spaš samo na jednom puno radu. Ja. U novom chainu ser efekt. Da setujem jednu normalnu tašku. Može sobe? Aha, uništa. Šta? Uništa ser. Šta ću ja da činim? Je, ne stiga. Novi chain, uništa sera. Mislim, prva sera je trebala da setujem. Ja.
kad uđu tako neka tipa ništa mi ne piše ni god nešto kad god nešto na lep ti mora nešto nešto bilo ti sad novi chain sera samo ni gear efekt okej okej dobro ovo nema ništa ili terza efekt za da bi se znači bi trebalo da imamo ovo jer sad nas napusti karta za sve tako ovo je bilo kad se spešao sam znači sad kad ga tečem majke mi imali pad jeven ti si ovi ovo je onda za kostanje na groblju ok, ovako ćemo Swans Power već imamo tributu je Dubbing Beasta iz ruke ili pisa po polju do Dubbing Beasta iz deku ruku koji je isti level po Dubbing Beastu ćemo dugo ovde da dobro što je to će si to ako sam tvoj daj mi pobjedu I hate my dvojka tributu ima sad aktivirat ću play, ovo ćete se ako nećeš nemačkom je Efekat, prvo treba da uđe pomoći da radi nešto, normal samo. Efekat, mogu da pošaljim jednog Red Raptor iz Ekon groblja. To mu je efekat. Da pozove kod tebe na polje Genova. Već imam addition na normalno. Mimikri je efekat. Kada se pozove tvoj groblja. Mimikri je efekat, mogu da banishom sa groblja sa šim Red Raptor kapu. Sve na moj put. Ne znam. Additional normal. Ja. Mats. Ja game. Fuck. Nije gledaj. Ovo za nas. Šta je sljedeće bilo, okej? Au. Te bravo, what the fuck? Duel 9 se to igra. Yes. Game 2 idemo. Game 2 je biga. Game 2. On kad je ušao. Raid Raptor znes na španskom je. Aktiviram. Ako imam 2 Raid Raptor na polju, ja potrebno dajem na srđu na Raid Raptor. Ovo što teka u defense, sami ginem. Idem prvi. Mala je bila prva ruka. Special sam nova kino. Raider Finger sam Tonic 7. Da me izbiviš tako. Ja znaš što ste sledi kod mene. Da, njega sam posvanom s Nigerom efekom. Onda ću Skip Force da aktiviram. Raid Raptor jednom mu da rank up za 2. Probam efekat. Brave-a u... Arsenal. Arsenal efekat ste na... Detention ide materijal od njega da spraš samo 0-4 Wing Beasta iz deck na polje. Chain Bystrix, kada aktiviram Raid Raptor ovaj efekat, mogu da setnom jedan rank up spell iz deck na polje. Ako je quick play, mogu odmah da ga promisli proti za aktiviram. Šaljam Force. Da setnujem... Ne, šarom. Gdje je... Plaši me, mnogo to! Pes! Učem. Stand by. Main. Ajde. Pozdrav, dečao. Pravda je. Dodam Fire King Garnixa. Garnix efekat iz ruke da uđe. Efekat Garnixa da poše Evrope. Circle the Fire King target Garnix, target Garnix. Hold by Garnix. Jesam pomešao? Ne, nisam pomešao. Gledam šta mu je bolje. Čekaj, ne znam šta mi je ruka, hold up. Tri karte bi trebali. Drugi od ovih? Ne, bio sam... Da, zašto se aktivira sa... Ones per turn su, ali... Imao sam... Ok, da prasim da bude korisno. Imaš var, brate. Sad njegov tega nije bilo speša sam var. Var. Ne. Znam koja je ruka, fuck. Znam šta sam izvuk, znam. Ok, znači... Onyx bio banishovan, ovo... Nemeš target, tako da... Čekaj se aktivira. Da, da, da. Mislim, šta je više... A, da, nešto je Ništa battle preko
Tvoj potez je free throw, a... Ne, u stvari ne, ovo je jedan potez. Učen za potez je Stand by Main, Jaroslava Marvata. Epstein je još jedan redrzing. Uništi ga redrzing. Sada idemo u Onyx Link Summer. Onyx je tako za Onyx. Bardiš. Ne, da, da, da. Već je prošao kod posljedne groblje dok ima drugog redraža moj izako materijal, da je special sam lir, i mogu da prekvalim da je drugog redraža uđe ultimate. Uđe na filmu koju Bardiš pokazuje ti preče, da Bardiš ovaj peka za kodira, potrebno te vidu kratu na polju, potrebno ti ništa sa polju. Sada Skyper setamo, oni su na polju u kaj. Sada ćemo ovu dvojicu obrlej. Ti dobro se nema. Ne, našao sam one kartice, ne moraš. 1800. Jedino da ovdje se pošle. Još jedan force 3 sad jedan. Drogo. Dite šmiterio za search. Ne, ovo je soft transport. Karunik sepa kad na grob, sin, kuće, na ljudje, nemaš ko mi dajeti što ti je učinio. To je karunik soft transport. Čekaj, evo nam sudi je za ovo. Judge, sudi ja. Sing da mi uđe. Znači, Karolik mi ušao preko njegovog repeta. On je kada je inao kako je zavljeno za jednu Phantom Knighta iz deka na grobi da se garantiram na cijeloj trapu. Da, garantiram. On je če jedan da dodati iz Chain Valagol. Možda je trigger, da. Da, da. Šalje Kirina, Kirin vrati, šaljem Boots, da setujem Gendoniški Roga, i onda Phantom Knight, već da aktivira efekat, nemaš kom je trebali tarjetujem efekat bez materijala. Mogu da eksizujem za jedno više, i onda ja sam dodati materijala. Sam iz Boots iz Grobje efekta, mogu da bandiru će dodam jedan Phantom Knight spell i trafi sve kod ruku. Stand by Main, Island, dodaćemo Onyx, da ide Tebić, Kirina, Poplaj, Karunik sam da setujem, Karunik sam da kasnašti Kirina, ne, uništi dvoje, uništi, za Raiders Knighta, Raiders Knight, reka mi Kirina zjela od njega, da ga rankapujem u jednu što dobište po jedan rank veće, što čas mora bude Xyz Dragon, Rinkov i na kraju pode se ono ništa. Na kraju pode se ono Almaraš, Kirin je Ark Redelion, to je game. Battle Phaser, više nego to je over. Imaš nešto uradi, ne bih moja kupeđa. Sam odušao sa igruče koji imaš ni bira da mi spustiš. Jer ova igra kroz ni bira. Shit's crazy, ve. Dobro, ti koji imat peđa? Nije moja, se spaži. Ne malo. Čekaj da malo. Menedžer i sve. Ne možda. Svako. Kad bi bude trebalo, neće vidjeti ni jednog entrapa, pa se što ti kaže. Idem po letao. Chain Sera. Da, prizvojem. Da.
Muszę dwa. Dwa? Zaraz, jak chciałbym znać. Dwa są resztymi menu. Mam problem. Okej. Poszliśmy jedną monsterą. Pogoda o trochę. Special Daniel. Daniel, Znam Szkra. Special Daniel. To je ove tri stvari. Ja. Ona ima više, ja imam više,
Borba? Sad nisam. Sad ide ga runik, sad kako onda ti...
Ja. Poslat ću... Batamas? Pa nišaš. Ništa, Ponix, efekat, pošto je par monstru uništa, Ponix strač. E, Iva, hvala ti puno. Ja. A dropujem si jeba se. Kad se čuo sam... Samo igra sam nula hand-trapova, budu taj vidjeti. Garunix efekat u bunč. Efekat na fieldu. E čekaj, Kirina također, znači... Kirin Garunix. Garunix uće, Kirin vrati, a vrati popuje backup. A da te, okej. Ništa Battleface? Može? Good race, deklara napad. A ja provam, da? Ja ću prvo. Ali ono svi se, ja su se skrivim uvijem. Ajde, ne gledam. Možda da li imam samo tablicu, što ima? Ne znam da li to. Mislim da ne znam što da znam. Ne mi krivo nisi nisi go jedan. Biće može da sada došao, pa imalo dovoljno. Došao neki lik da izme se igraju. Kažemo za baš tako. Ja sam meni vidio neki vintage Yu-Gi-Oh karte. Ali evo ti jedan bar control. Ti neko glis koji igra mora. Pa čemu bude da ne ustalera na. Da se ne. Da se ne. Ne bih mogao da deklaram napad opet za ovu demokratiku. Ne mogu i dalje da deklaram opor sigurno nije bilo demokratiku. Za win-win, za win-win, mislim da je pristak da je obran, pa mi je važno. Za prvi efekt za htio da imam ovo pet win-win, mislim na polje što se tema desi. Zadnji efekt je kontrolišen win-win, mislim da dolazi na samora. Da, dobro. Normalno sam uvijek na Euro Perfection. On dok je na polje račun si isto koji vinda te. Dođe kod Elbor za pekao, da normalno sam uvijek vinda. A naposlim sa Grimoini, sam tih Fridora. On je, znači, personal. Aktivirati je taj tih Fridora da tako je... Da li ja mogu opet da napadnem sam? Special samo da im mogu... Ako se berišo, ne, mislim, njema kako ti da se berišo. Imaš je nekdo, ako možda da napadnem. Efekat, udrizni dobi napad, opravi. 500. Obrno, ljubo, štapak. Može, setujem ti dve. Turn end. Jedan moram koristiti za linka.
Fogboj na njom su zahti.
Я не могу.